Čestitam i roditeljima kao i trenerima. Toliko od mene, Nenad, izvolite. Da, hvala puno. Iza nas je teška godina, zaista u svakom pogledu. I prvo bih hteo da čestitam deci što su ostali u tenisu, što su ostvarili dobre rezultate, a roditeljima što su ih pratili i požrtvovano ih podržavali u njihovim nastojanjima. Takođe, da ponovimo da je u našem nagradnom izboru Tipsarević mali igrač 2020 birali smo u tri konkurencije do 10, 12 i 14 godina. Pre mesec dana smo izabrali najbolje tenisere. 70% glasova su činili glasovi naših eminentnih trenera koji vode naše nacionalne selekcije, a 30% glasova je bilo glasanje na sajtu. Stvarno je puno glasova, za 6 sati je stiglo ukupno 2441 glas i tog dana smo imali rekordan, preko 35.000 posetilaca, rekordan broj posetilaca. Evo samo da nabrojimo koja su deca nominovana do 10 godina azbučnim redosledom: Višnjić Viktor, Vlajsavljević Mateja, Đukić Marija, Ilić Ena, Ilić Hana, Mojsejev Stefan, Noković Nikola, Perić Igor, Pržulj Tijana, Prodanović Nađa, Rakić Mija, Stojiljković Pavle, Terzić Staša i Travica Petar. Do 12 godina Vlajić Teodora, Vujović Luna, Đokić Aleksandra, Ivanović Gala, Janković Maša, Luković Lazar, Marković Andrej, Mirković Aleksa, Nikolić Vanja, Popovski Dušica, Rađenović Uroš, Topić Mihajlović, Šavija Marko. Do 14 godina Vukomanović Todor, Daskalović Aleksandar, Janković Iva, Jović Nikola, Kostović Teodora, Krsterski Daniel, Hruščić Vuk, Lulić Nikola, Marković Anđelija, Milić Ognjen, Mihaljević Tara, Popovski Milica, Ristić Mija i Savković Ana. Prvo da se zahvalim našim domaćinima Teniskoj akademiji Tipsarević, koja je u ovoj teškoj godini 2020. ostala uz male tenisere i eto doprinela i da i u ovoj teškoj godini imaju ovako lepe uspomene između ostalih koje nisu toliko lepe. Takođe bih se zahvalio i ostalim sponzorima: servisu mobilnih telefona Doktor Mobil, teniskom klubu Drill, teniskom klubu Premium i domaćinstvu Vlajsavljević i Šida, što su uz glavnog sponzora obezbedili lepe nagrade za troje prvoplasiranih u sve tri starosne grupe. E sad ćemo dodeliti nagrade. Znači, prvo idemo do 10 godina. Prvo mesto u konkurenciji do 10 godina osvojio je Viktor Višnjić. Čestitam. Aha, hoćemo... Da, čestitam. Hvala. Prvo mesto do 12 godina osvojila je Dušica Popovski. Čestitam. Čestitam, evo ovdje. I do 14 godina prvo mesto je osvojio Ognjen Milić. Čestitam, Ognjen. Evo, Darko će ti uručiti. Za drugo mesto Pavle Stojiljković i Aleksa Mirković iz opravdanih razloga nisu mogli da budu sa nama, pa ćemo im naknadno dodeliti nagrade. Da. Drugo mesto do 14 godina je osvojila Mija Ristić. Mija, svaka čast. Svaka čast. Treće mesto do 10 godina osvojila je Hana Ilić. Čestitam. Hana, čestitam. Treće mesto do 12 godina osvojio je Mihajlo Tatić.
Bravo, Mihajlo, čestitam. I treće mesto je do 14 godina osvojila Iva Janković. Bravo. Čestitam na izboru za Tucarević mali igrač, stvarno ste bili odlični prošle godine. Imam tri kratka pitanja za vas. Prvo pitanje je, po čemu, onako, što ti je najlepše u teniskom pogledu da pamtiš iz prošle godine? Osvojila sam dva državna prvenstva do 12 godina, osvojila sam jednu 16-icu i igrala sam polufinale do 14 godina tenis Juro. Svaka čast, hvala ti. Ognjene, već smo pričali, ali imam puno da se nabraja, ali verujem da... Da, pa prošle godine je stvarno bila uspješna za mene i nekako najlepše sećanje mi je ostao letnje državno. Tu sam odigrao svaki meč stvarno dobro i to mi je nekako turnir koji mi je ostao... To je bilo u Novom Sadu. Da, u Novom Sadu. I naravno svi međunarodni turniri, ali ovaj mi je ostao najboljim sećanjem. Hvala ti. Nije, takođe je sjajno. Za mene, pa prošle godine sam igrala senjorski turnir u Srbiji i veoma sam dobro prošla na njima. Osvojila sam dve ITF titule u singlu, jednu ITF titulu u dublu i na letnjem državnom prvenstvu do 16 godina osvojila sam drugo mesto. Da, što je stvarno za 14-godišnju devojčicu svaka čast. Da. Ivo? Prošle godine stvarno onako mi je bilo dobro. Dosta sam igrala koje to turnira, drugi i treće kategorije i onda to. Mislim, igrala sam i finale i osvojila sam. Da, baš je bila tvoja godina, zablistala se. Da. E, sad sećate se šta je sve bilo prošle godine, karantini, izolacije. Kako ste to sve podneli, kako je uticalo na vašu igru i pripreme? Može? Pa, iskreno da nije toliko uticalo, zato što sam onako imala i kondiciju i trening i to i mi je baš odrazilo previše na... Ne, da je bilo loše nešto, ali uglavnom je bilo sve. A nije na tebe? Isto nije se ne odrazilo kod mene, ja sam na karantin pevala na Dunamu, na vikendi sa Mihajlovci, tamo sam vežbala kondiciju, treninge, tako da nije se odrazilo to. Znači na vazduhu trčala? Da, da, priroda i tako. To je najbolje, najveće. Da. Ognjene? Pa da, prošle godine je bila veoma teška i bilo je dosta pauza, ali ja sam se trudio da održim i kondiciju i tenisku formu što je više moglo i mislim da nije mnogo uticalo na moju igru i mislim da sam čak i napredao nekim... Da, rekao si mi onda kad smo pričali da samo ti je žao što nije bilo više međunarodnih turnira. Da, to sam htjela da igram više. Drušice, isto pitanje. Najviše mi je žao što nije bilo turnira, baš sam planirala nešto da igram, ali nisam mogla. Što se tiče kondicije i treninga, normalno sam trenirala i kondiciju i trening. E, posljednje pitanje se odnosi na Australian Open, to počinje za dva dana, tako? Šta mislite, ko će osvojiti u muškoj, a ko u ženskoj, ili šta biste voljeli? Ajmo prvo Dušice. Najviše bih volila da osvoji Aleksandar Zverev i mnogo se nadam da će on da osvoji, a od žena je Ashley Barty. Aha, ona beš iz Australije? Da. Dobro, odine. Pa ja mislim i volio bih da naravno Đoković osvoji, a kod žena Svijatek. Nisi sigurno? Pa ne, Svijatek. Aha, Svijatek, Svitek, tako se nešto... Pa, tako nešto. Da, Poljakinja, hvala. A naravno, u muškom tenisu Novak Đoković bih voljela da osvoji, mislim da hoće, a oko žena Sofija Kenin. Da. Hvala ti, Iva. Pa ne znam, Đoković, ali pored Đokovića bi možda Medvedev volila za sve. Ako žena, stvarno nemam pojma, mislim onako sve jedno. Sve su nešto... Da, radno. Eto. Tako. Eto, hvala vam puno i želim vam da ova godina bude uspešna kao i prethodna. Hvala. Čestitam vam na ovim lepim poklonima i na izboru. Imam tri kratka pitanja za vas. Može prvo Hana, a isto pitanje je za sve. Šta ti je onako u najlepšem sećanju ostalo od prošle godine? U teniskom tom, recimo, pogledu, neki turnir. Što sam osvojila Haron. Molim? Što sam osvojila Haron. Dobro, hvala ti. Mihajlo, tebi? Meni najviše državno ostavilo i Orej koji sam igrao jako lepo. Orej... Tamo je bilo super. Jeste. Odlično organizovao. Viktore? Meni najviše značio onaj turnir Kupa Srbije do 10 godina. Pa mislim da je bilo na Haronu.
Hvala ti. A ovako od nekih stvari koje nisu toliko lepe bile, šta ti je najviše smetalo recimo prošle godine? Pa, smetalo mi je... sad. Jel možeš da se setiš malo, te pauze kako su ti prijale? Pa, pauze mogu da malo da me poremete oko tih stvari, na primer kretnje, kondicija. Trebalo ti je vremena da se vratim? Da, trebalo je vremena da se vratim u kondiciju i sve. Dobro, Mihajlo? Pa meni najviše smetalo što nisam mogao da igram toliko evropskih turnira. A planirao sam baš onako malo, ali zbog epidemiološke situacije... Da, da, pa naši krenuo, ovdje je bio u februaru. Pa da, ali zbog epidemiološke situacije jednostavno nije mogao. Dobro, Aksana? Pa meni isto zbog korone, ali sam isto vežbala dok je bila korona. Kondiče, to li mi je bilo... Koliko si mogao, pa... Samo malo glasnije jer se ne čuje. E, i posljednje pitanje, ajde da krenemo od tebe, ko će da osvoje Australijan Open u muškoj, šta misliš, ako u ženskoj konkurenciji? Nemaš ideju. Dobro, Mihajlo? Ja, pa Novak Đoković i ja mislim Ashley Barty. Aha, ona je Australijanka već, tako? Ne, ja mislim da je prošle godine osvojila Bianca Andreescu. Ali ja mislim da će Ashley Barty da osvoji. Viktore? Pa meni isto, Novak Đoković, a za žensku generaciju nemam baš. Ne, dobro, hvala vam puno.